Poštovani gledalci, dobro večer. Evo, večeras imam priliku da vam predstavim ministra financija Sinišu Malog, čovjeka koji je inače i potpredsjednik Srpske napredne stranke, pa ćemo malo pričati o ekonomiji, malo ćemo pričati o politici. O svemu šta god želite, ja sam na raspolaganju. Ha, ja često kažem ljudima, nažalost, malo ljudi razume šta je politička ekonomija, da jedno bez drugog ne može, i to je izgleda neki naš veliki problem. Jer to što se na prvoj godini, koliko ja znam, pravnog fakulteta uči, to mnogi zanemaruju, a jedno bez drugog apsolutno ne može. Najprije dobro večer, pozdrav vama i vašim gledaocima. Meni je stvarno velika čast što sam večeras ovdje, nismo se evo godinu dana nisam bio kod vas. Pa gotovo godinu dana, tako da mi je drago da sam opet ovdje u Valjevu. I malo pre sam imao priliku da razgovaram sa građanima Valjeva i eto, vaše pitanje oko političke ekonomije, interesantno pitanje, ako time započinjemo emisiju. Koji god cilj, koji god stav, koju god ideologiju političku imate, jednostavno ne možete da je primenite ako nemate snažnu, jaku, stabilnu ekonomiju, jer za svaku ideju, da li je ideja koja je vezana za obrazovanje, za zdravstvo, za povećanje plata, povećanje penzije, ulaganje u puteve, u pruge, u šta god želite, dakle, morate da imate novca. A ono što građane, naravno i građane Srbije, najviše uvijek interesuje, koliko će biti i plate, kolike će biti penzije, kolike će biti minimalne zarade. Za njih je veoma važno da imaju rekonstruisanu ambulantu ili zdravstvenu ustanovu negde blizu, da je škola u koju deca idu također rekonstruisana ili da je nova, da imaju, kažem, i veće plate i veće penzije. Jednostavno, to je politika. To je politika Srpske napredne stranke, politika našeg predsjednika Aleksandra Vučića, koja se usmerava ka podizanju životnog standarda, i vi kao što vidite, mi iz godine u godinu imamo i veće plate, nikada veće plate, nikada veće penzije. Ovdje u Valjevu imate i tri fabrike koje su se otvorile, dakle, politika otvaranja novih radnih mjesta, o tome ćemo večeras i govoriti. Politika stabilnosti, jer mi se ne igramo ni sa jednim dinarom, dakle, nama je udeo javnog duga u BDP-u 51%, prosek eurozone je 91-92%. Dakle, mi smo apsolutno stabilni kada je to u pitanju. Nismo zaustavili ni jednu investiciju, i ova brza saobraćajnica do Valjeva, i sada gasifikacija, i malo pre mnje građani kažu, veoma je važno da završimo i rekonstrukciju opšte bolnice ovdje u Valjevu, što ćemo da završimo, se tehnička dokumentacija završava. Dakle, ne možete da idete napred u bilo kojoj sferi politike ako vam ekonomija ne ide napred. Ne možete jednostavno da prodajete obećanja ako se ta obećanja i ne realizuju i ne ostvare, a to građani vide golim okom. Vidite kilometar puta, vidite novi asfalt, vidite novu školu, nov vrtić, nešto mora da se promeni. Tako da, dobro vam je pitanje i ja sam završio ekonomiju, dakle, bio sam student generacije, kao što znate, na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, i politička ekonomija se i tamo uči na prvoj godini, jedno bez drugog ne ide. Upravo to. Dobra politika treba da stoji preduslove za dobru ekonomiju, a posle... Pa i obrnuto. Ja pogledajte, ajde se vratimo samo prvu 2020. godinu. Dakle, 2020. godina kreće korona. Kreće verovatno najveća ekonomska kriza nakon Drugog svjetskog rata u svetu. Ceo svet, ako sećate, staje. Mi smo prošli nakon bankrota 2012. godine, koji nam je ostavila prethodna vlast, kroz poplave pa teške mere fiskalne konsolidacije, onda je Srbija krenula da raste, ubrzano da raste, da se razvija 2017. 18. 19. Došla je ta 2020. godina, kažem, došla korona, ceo svet u panici, zatvara se. Šta je Vučić rekao? Nema predaje. Mi smo bili prva zemlja u kontinentalnoj Evropi da je nabavila sve četiri vakcine i besplatno ponudila građanima Srbije. Imali ste i primere ljudi iz inostranstva koji su dolazili da se ovdje vakcinišu. Tri smo bolnice napravili u roku od 6 mjeseci. Sve moguće lekove, respiratore, sve što je bilo neophodno, nabavili smo. Pa nismo to nabavili tako što im je neko dao na lepe oči, nego smo mi to sve platili. Taj cilj politički, da Srbija ne samo da ne zaostaje za drugima, nego da pokaže u krizi da je jaka, sposobna, i da vas podsjetim, 2020. i 2021. Srbija je kumulativno bila najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Dakle, pobeđujemo i pobeđivali smo i tada u ekonomiji, kao nikada do tada. Dakle, ti ciljevi politički, da se Srbija pokaže kao dominantna zemlja, jaka, stabilna, sa jakim rukovodstvom, da može da rešava krize, ne biste mogli da rešite
bez da nismo imali jak, snažan budžet, stabilne javne financije i da nismo štedjeli svaki dinar u godinama pre toga. Tako da, to su stvari koje jednostavno pokazuju koliko neko odgovorno vodi politiku, koliko neko odgovorno vodi ekonomsku politiku. I ja sam danas, evo, vama poneo i da vidite samo nekoliko stvarno pokazatelja koliko se Srbija promenila, koliko se na kraju krajeva i Valjevo promenilo, jer meni je Valjevo simbol promena i u Srbiji proteklih 10 godina. Dakle, ako pogledate od investicija oko indikatora rasta životnog standarda, dakle plata, penzija, minimalne zarade, ja ne kažem da je u Srbiji idealno, ali u odnosu na ono što je bilo pre 10 godina, razlika je neverovatna. Evo, pogledajte neto zarade, ne znam samo, vidite ovde. Dakle, pogledajte samo 2010. godine, prosečna zarada u Srbiji bila je 331 evra. Prosečna zarada danas, dakle, danas je 840 evra. Pa malo Valjevo je niže, Valjevo, reći vam precizno, Valjevo je 2012. bilo 305 evra, Valjevo je danas iznad 640 evra. Dakle, 305, 640, duplo više. Ali Valjevo takođe ima i tri nove fabrike, ima veći broj zaposlenih, dakle, ima mnogo bolju perspektivu i sa brzom saobraćajnicom i sa svim ostalima nego što imao pre 10 godina. Naše obećanje, pošto ovaj deo emisije politički koji moram da vam kažem je, znači, naše obećanje, a svako obećanje koje dajemo i ispunjavamo, da ćemo do kraja mandata naredne vlade, ako nam građani ukažu poverenje, imati prosečnu zaradu u Srbiji 1400 evra. A smejali su se... Da nije malo pretar... Ma nije. Smejali su se, zašto bi bilo? Smejali su se Vučiću, ako se sećate, 2019. kada je rekao da će prosečna zarada da bude 500 evra. Pa smo ispunili to. Stižemo... Pa smo rekli, samo da vam kažem, evo precizno vam govorim, pošto... Stižemo u Italiju, kreva, pa to mi delo je malo ovako... Mi prelazimo Mađarsku već. Prosečna zarada u Mađarsku je negde oko 900 plus evra. Mi naredne godine, u decembru, evo vidimo se sledećeg decembra, vi i ja ovde, prosečna zarada u Srbiji 955 evra. Prosečna zarada 2025. kao što smo rekli u programu Srbija 2025, bit će iznad 1000 evra. Dakle, da li može brže? Moglo je možda da nije bilo svih ovih kriza, ali uprko svim tim krizama nama plate idu gore. Osim plata što idu gore, ono što je još važnije, puna je zaposlenost. Dakle, mi, evo da vam pokažem još jedan slajd, za građane Srbije možda i važno, važnije. Vi ste, pogledajte kako je naša ekonomija išla i pokazujem vam precizne cifre, tako da nema tu laži, nema prevare. 2001. imali smo 2.500.000 zaposlenih ljudi. Za samo tih 12 godina tokom prethodnog režima mi smo izgubili... 2.200.000. Izgubili smo 500.000 radnih mesta. Pola miliona radnih mesta izgubljeno. 2012. evo, 1.865.000. Pogledajte sada. 2.365.000 zaposlenih u Srbiji. Mi smo za 10 godina otvorili, stvorili novih radnih mesta preko pola miliona. Pola miliona ljudi, pola miliona porodica, dakle, zarađuje svoj hleb, plaća poreze i doprinos ovoj državi i imate i u Valjevu priliku da vidite 457 fabrika se otvorilo u Srbiji za 10 godina. Potpuna reindustrializacija. A sama stopa nezaposlenosti 2012. 25,9%. Svaki četvrti u Srbiji te godine nije imao posao, nije imao zaposlenje. Sada je 9,6. I pogledajte cifre. Dakle, da imate u doba najveće krize, korona, energetska kriza, poremećaj u lancima snabdevanja, konflikt u Ukrajini, sada konflikt u Izraelu, dakle, ogromni izazovi na globalnom nivou, uprkos tome da imate nikada bolje rezultate kada su plate u pitanju, ne samo da su išle gore, nego i zaposlenost išla gore. Dakle, ovo vam je za jednostavno ekonomsku knjigu, kako treba voditi odgovornu ekonomsku politiku. Da li kažem da je sve idealno? Još jedan put ponavljam, pa nije. Ali se borimo svaki dan da otvaramo nova radna mesta i da podižemo plate iz godine u godinu. Nama, 1. januara, prosečne zarade rastu za 10%, izvinjam se, zarade u javnom sektoru će rasti za 10%, minimalna zarada, koju takođe imam ovde da vam pokažem, ide gore čak 17,8%. Evo, pogledajte minimalnu neto zaradu. Dakle, pre samo 10 godina bila je 15.700 dinara.
Pazite, 15.700 dinara je bila minimalna zarada. Od 1. januara biće 402 evra. 47.154 dinara. I ovo obećanje koje imate priliku ovde da vidite, da stojimo iza toga, minimalna zarada u Srbiji do kraja mandata naredne vlade, ako dobijemo poverenje građana, biće 650 evra. Pogledajte kakvi su to tektonski poremećaji. Ne možete veštački da povećate zarade, da kažete ovaj dan put bit će zarada 100 ako je bila nula, ali odgovornom ekonomskom politikom možete da iz godine u godinu povećavate minimalne zarade, da s druge strane otvarate fabrike, da ljudi na takav način imaju i sigurniju budućnost, a s druge strane i bolji životni standard. Ha, ja moram da vas nešto pitam. Preduslov za sve to je naravno da imamo dovoljan broj, da tako kažem, radnika, ali bojim se da se u Srbiji, u Valjevu se to već debelo osjeća, nedostatak radne snage. I otvaramo fabrike, to je tačno, međutim, one mogu samo da apsorbuju radnike iz postojećih nekih pogona, novih nema. Zato radimo na natalitetu. Mi smo o tome govorili više puta, o tome i Vučić govorio. Kad će oni stići? Imate tu dva, reći vam, vrlo ozbiljno pitanje ste postavili. Dakle, imate tu dva aspekta tog problema. Dakle, u nekom prethodnom periodu, pre 10 godina i više, dosta mladih je odlazilo iz Srbije. Kada pogledate sada istraživanje, pogotovo posle 2020. godine, mnogo se više ljudi vraća u Srbiju nego što odlazi. To je sjajno. To su imali Poljaci. I dalje nedovoljno. Pogledajte sada našu strategiju. Kako privući ljude? Jer treba da privučete ne samo Srbe da se vrate u Srbiju, nego da privučete ljude iz Bosne, iz Albanije, iz Bugarske, iz Moldavije, iz Ukrajine, iz Rusije, odakle god, da dođu i da žive ovde u Srbiji. Jer nam treba ta radna snaga. To je Nemačka na kraju krajeva, ako sećate, uradila i sa izbeglicama iz Sirije. Dakle, kako povećavamo prosečnu zaradu? Dakle, sa 331 evro pre 10 godina, sada na 840, sledeće godine na 955. Dakle, kako dolazite do te magične granice od 1000 evra? Tako vidite da interesovanje za Srbiju, da neko dođe da živi ovde, raste eksponencijalno. Zašto? Uslovi su ovde mnogo bolji nego drugde. Prvo, pokazali smo se da smo ozbiljni. Kada je kriza u pitanju, reagovali smo, spasli naša mala preduzeća, mikromala, srednja preduzeća, nabavili te vakcine, izgradili bolnice. Ovde je odgovorno rukovodstvo, brzo donosi odluke, efikasno donosi odluke, kvalitet života mnogo bolji, ako pogledate recimo kvalitet hrane, cene struje, cene gasa koje su među najnižim u Evropi, ako pogledate dostupno svega, prelepa nam je zemlja od jezera, planina, reka, dakle i tu ste na kraju krajeva u Evropi. Ako hoćete da svoj biznis napravite, možete veoma jednostavno osnovati firmu. Srbija sada je potpisala pre mesec dana sporazum o slobodnoj trgovini recimo sa Kinom. Imamo sporazume sa zemljama u regionu, sa Evropskom unijom, sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom, Turskom. Sad pregovaramo slobodnu trgovinu i sa Emiratima, sa Južnom Korejom, sa Egiptom. Dakle, nema ni jedna zemlja u svetu takav potencijal rasta, takav potencijal da neko ko osnuje ovde firmu sa dobrom idejom izvozi u sve te zemlje bez ikakve carine. Dakle, to su ogromni argumenti za dolazak ljudi u Srbiju i to je upravo ono što se ostvaruje. Mi imamo problema, i tu ste u pravu, ne samo u Valjevu, nego u velikom broju drugih lokalnih samouprava, sa nedostatkom radne snage. Što je na neki način i dobra vest. Jer do pre, kažem, 10 godina bilo je 25,9% ljudi koji su nezaposleni. Sada i taj problem moramo da rešimo, zato ubrzano investiramo i u brze saobraćajnice, u autoputeve, u brze pruge, u škole, u bolnice, otvaramo te fabrike, jer će ljudi iz inostranstva doći kada osete taj kvalitet života na koji su ili navikli ili kojem teže. A mi to upravo ostvarujemo ovde u Srbiji. Tako da ja sam optimista kada su meseci i godine pred nama u pitanju, jer po pitanju atraktivnosti naše zemlje, otvorenosti naše zemlje, na kraju krajeva i ovu inicijativu Otvoreni Balkan smo zbog toga i započeli, da jednostavno radne dozvole iz Albanije, iz Severne Makedonije, iz drugih okolnih zemalja se priznaju i ovde i obrnuto, jer svi će želiti da dođu u Srbiju. Najveće plate su nam u Srbiji u odnosu na region, a bile su u zapećku pre samo 10 godina. Najveći potencijal rasta je ovde. Kvalitet života takođe je ovde. Nije bilo tako pre 10 godina. Hoćemo ubrzano da nastavimo da se razvijamo upravo zbog toga. I to je jedino rešenje.
vi da dovučete ljude, da kažete, e sad, dođi u Srbiju, pa neće, ako nema i veću platu i kvalitet života i da mu dete ima dobru školu, dobar fakultet, da ima siguran, bezbedan autoput, da ima brzi voz i tako dalje. I to je upravo način na koji se Srbija razvija danas. Ali nekako ja kad šetam oko Valjevo, kad se komuniciram sa ljudima, oni ovo sad što vi pričate smatraju da, je to, da se to sve podrazumeva. Pa naravno. A to se zove progres. Napredak. Da se sve to lepo podrazumeva i imam osjećaj da bi hteli još. Pa naravno. E sad, pa postoje neka ograničenja, ne može sve odjednom još. Pa gledajte, ne može sve odjednom, ali... Dok smo imali malo, kad dobijemo nešto, to se videlo. A sad kad imamo malo više, kad dobijemo još više, to se baš mnogo ne primećuje. A nešto drugo se primećuje, a to je da ipak ima broj, ja bih rekao, povelik broj ljudi koji je ipak uspeo da se izdigne iznad tog proseka i to nekako bode oči. A znate kakvi su Srbi? Imate tu više aspekata tog pitanja koje ste postavili. Najpre, to se zove napredak ili progres. Dakle, jednostavno, pa ja sam takav i vi ste takvi. Kada ostvarite neki cilj, nešto dobijete ili nešto napravite, naravno da želite i korak dalje, tražite neki novi izazov. Ljudi kada vide da imaju sada posao, da suprug ili supruga takođe ima posao, da je klinac dobio posao, da je ćerka, recimo, krenula u dobru školu, da sve to nekako dobro ide. Kupili su auto, imaju sada i zimovanje, pa letovanje. Pa malo, ako je moguće... sad. Pa dobro, ali onda videli ste, aha, onda kaže, pa čekaj, daj samo da mi neko napravi asfalt, ali da mi dođe do kuće, onih malih pola metara da uđe u dvorište, to je najvažnijih pola metara, kanalizaciju da sam dobio, ako nije problem, samo tu iza ćoška da mi bude i ambulanta, da ne ide mnogo daleko, vrtić za unuke, unučiće i tako dalje, da imaju moje zaposlenje sigurno, normalno je to. Dakle, to se zove progres. I naravno da ljudi nisu zadovoljni. Kada pogledate, recimo, kampanju izbore, mi retko ili malo pažnje ili nedovoljno pažnje dajemo rezultatima. Ja govorim o rezultatima, ali ljudi kažu, pa dobro, sami ste rekli, pa čekajte, ok, plata je sad visoka, ko se seća kako je bilo pre 10 godina, koliko će da bude sutra? I to je ključno pitanje. Zato mi sada, pred građane Valjeva, pred građane Srbije, izlazimo i kažemo, bit će nam do 2027. godine plata 1400 evra u proseku, minimalna zarada 650 evra i penzija 650 evra. Jer vi i ja pričamo danas ovde oko plate, oko minimalne zarade, nemojte da zanemarite naše penzionere. Dakle, veliko poštovanje prema našim najstarijim sugrađanima. Milion puta je ponovio i predsednik da je zahvalan, kao što smo i svi zahvalni, za sve ono što su oni uradili za našu zemlju. S jedne strane, s druge strane, hoćemo da im pokažemo veliko hvala. Evo, mi ćemo 30. novembra, kao što je predsjednik i obećao, isplatiti još jednom jednokratnu pomoć od 20.000 dinara. Ide nam povećanje penzije za čak 14,8% od 1. januara naredne godine. I kada pogledate za dve godine, penzije su se povećale u Srbiji, sva povećanja koja smo imali, za 56,1%. Daleko iznad bilo kog nivoa inflacije, dakle u realnom iznosu dohotka, mi smo sačuvali životni standard naših penzionera, naravno i povećali ga. Nama će penzija prosečna od 1. januara biti 390 evra. Bila je 204 evra pre samo 10 godina. Zašto vam sve ovo govorim? Pošto govorite o tome kako ljudi hoće više, hoće bolje uvek. Ono što hoću da ih podsjetim je da sve to mogu i da izgube. Zašto? Ovi izbori sad, ova kampanja koja se vodi, najprije vidite da se vodi nikada prljavija kampanja. Kampanja koja je usmerena prevashodno protiv Vučića, njegove porodice, danas je po meni lično kao ocu bila kulminacija kad su napali i njegovo dete Vukana, dakle od 6 godina, dakle besramno. I ja sam i reagovao na to, ali to je kampanja ljudi koji nemaju nikakvog skrupula, dakle za njih ne postoji porodica, ne postoje nikakve vrednosti, ne postoji na kraju krajeva nikakva politika, jer nikoga iz opozicije nećete čuti da priča o ome o čemu ja govorim, onome što znači život građana Srbije. Hoće reći da ste postigli te rezultate zahvaljujući nesrazmernom zaduženju, da ste zadužili sve građane Srbije. Da. Zadužili smo sve građane Srbije, a onda interesantno, 51% nam je udeo javnog duga u BDP-u. Dobro, oni gledaju sad ovako... globalno, porede cifre, ne porede procente. Ali da poredimo i cifre, da vam kažem, neka je, nama je javni dug sada 35 milijardi evra. Znate koliki je javni dug Nemačke? Pa
Pošto mi govorite... Kad bi me neko pitao za Ameriku, to ne može da se izgovori. Evo Nemačka jedna, pa dobro, ali evo, znači jedna Nemačka duguje malo više od 2600 milijardi evra. 2600 milijardi evra. Jedna Francuska više od 3000 milijardi. Dakle, jedna Srbija 35. Pa čekajte, je to malo ili mnogo? Ne znamo, znate zašto? Ti apsolutni iznosi mora da se uporede sa nečim. Sa veličinom zemlje, površinom, snagom, brojem stanovnika i tako dalje. Zato se uvek gleda udeo javnog duga u BDP-u. Nemačkoj je negde oko 80 i nešto odsto. Francuskoj 120 i nešto odsto. Jednoj Srbiji 51 odsto. Udeo javnog duga u BDP-u. Dakle, najstabilniji smo, verovali ne, od svih tih zemalja. A prvi put, ja hoću, baš ste podsjetili ste, pa ću nastaviti ovo oko kampanje. Pogledajte, naš BDP. Pa pogledajte, pa naravno da smo se pohvalili. Nastavljamo reforme. Što se ekonomije. I pogledajte, 69 milijardi evra je naš BDP ove godine. Krenuli smo sa 31 milijardom 2010. Pa čekajte, više nego duplo uprko svoj ove krizi. Zašto je BDP važan? To je vrednost svih usluga, svih proizvoda što proizvodite, stvorite nova u ovoj zemlji. Nova vrednost. Pa čekajte, sad proizvodimo 69 milijardi. Nekada smo proizvodili 30. Odavde crpimo veće plate, veće penzije, ulaganja u brzu saobraćajnicu do Valjeva. Zato nove fabrike dolaze. Zato svi hoće da rade u Srbiji. To ste pomenuli oko kampanje. Dakle, zato smatram, i to je moja poruka vašim gledalcima večeras, veoma važna, ovo jesu presudni izbori. Govorimo o tome šta smo sve uradili u proteklih 10 godina. Sve to može gumicom da se izbriše. Govorite o interesima i o tome koliko smo se zadužili i sve ostalo. Mi, iako smo se zadužili, i jesmo, naravno, to je logično, kako rastemo. Sav taj novac išao je u kapitalne investicije, dakle u autoputeve, u brze saobraćajnice. Pa evo, sad da budemo vi i ja otvoreni, kada smo mogli da zamislimo da ćemo po našim prugama imati vozove koji se voze brzinom od 200 km na sat. Pa nismo mogli da zamislimo, evo sad od Beograda do Novog Sada se voze vozovi, a do Subotice će biti do kraja sledeće godine. Pri tome kreću nam radovi bukvalno u sledećih 10-15 dana brza pruga Beograd-Niš, pa dole do granice sa Severnom Makedonijom. Dakle, to su ogromne tektonske promene u našoj zemlji. Imamo nikada veće ulaganje u poljoprivredu. 118 milijardi dinara. Dakle, povećali subvencije po hektaru sa 9 na 18 hiljada. Imamo nikada veće ulaganje u obrazovanje. Imamo nikada veće ulaganje u ekologiju. Imamo nikada veće ulaganje u zdravstvo. Govorim vam cifre sve iz glave. Mi smo usvojili taj budžet i za narednu godinu. Nama su ulaganje u zdravstvo 545 milijardi dinara. I ono što je Vučić rekao, pa dobro, možda smo nešto i zaboravili. Pa sada nabavljamo i mamografe i ultrazvuk, zvučne aparate i sve ostalo. A danas je glavna vijest, ne radi mamograf u Leskovcu, kaže, iako je kupljen, nije stavljen u funkciju. Pa, ali pogledajte, kupljen je, dakle, bit će stavljen u funkciju, to je dan, dva, ali eto ga. A ti koji nam to spočitavaju, pa je u vreme njihovo bilo mamografa u Leskovcu. Pa nije bilo NM od mamografa. Ali hoću ovo da vam kažem. Dakle, pogledajte sada šta radi opozicija. Evo samo da analiziramo vi i ja, i vi ste čak iskusniji od mene u tom pogledu. Dakle, njihova kampanja mržnje, usmerena prevashodno, kažem, na Vučića i njegovu porodicu. Dobro, to je logično očekivati, on je najjači. Nikakva... Uvek se napada najjača karika. Ne napada se porodica. Ne slažem se sa vama. Porodica, Vučić porodica kao se... Vučić. Pa Vučić kao Vučić, okej, okay, on nema problem sa tim. Ali ovde je u pitanju porodice, njegove majke, njegovog oca pre par dana, sada njegovog sina. Dakle, ljudi, to se ne radi. Sram da vas bilo. S jedne strane. S druge strane, koja je vama politika? I onda pogledate njih koji kažu, pa da, mi smo proevropski orijentisani, ova levica. I onda imate dva piona, ili da kažem dva posilna Dragana Đilasa, imate Miroslava Aleksića, kadar G17+, dakle čovjek koji je sa Dinkićem osnovao G17+, imate ovu Mariniku Tepić, koja je osnovala sa Čankom LSV Ligu socijaldemokrata Vojvodine. I sad su oni tu se našli nama da pričaju o tome da će oni da promene Srbiju. A njihove četiri izjave, ja sam čak i donao ovde, mogu da vam pokažem neke njihove izjave, ali to ću pokazati kasnije. Kažu sledeće. Srbi su genocidan narod. Je li tako? To je Marinika rekla. U Srebrenici se desio genocid. Mi želimo Srbije da uđe u NATO. Baš njih briga za to što se desilo 99. godine, što su hiljade ljudi i dece poginulo, njih to ne interesuje. Oni bi sutra uveli sankcije Ruskoj federaciji, time nama otežali neviđenu poziciju kada je borba za Kosovo i Metohiju u pitanju. To vam je prozapadna, ali tako ta leva strana. Pogledajte desnu stranu. Imate Boška Obradovića, Dveri, jel? Koji su finansirali svoju stranku
tako što su od rudara iz Kolubare uzimali pare i tako se i plaćali plate i sve ostalo. Pazite to. Imate Miloša Jovanovića koji neće da vrati francuski pasoš, dakle čovjek ima francuski pasoš, a govori da je nama, govori da je katastrofalan francusko-nemački plan kada je pitanje statusa Kosova u pitanju i tako dalje, što je rekao Vučić jedan put, sve vraćam, samo pasoš ne vraćam. Ali šta je najgore od svega toga, što hoću građanima da kažem? Nema nikakve razlike između njih. Prošle godine, kada su se završili beogradski izbori, kada su osetili da mogu da dođu na vlast, svi su se udružili, svi su se ujedinili. I to je bila poruka dobro, Vučića, su, bio i pravu. I sad i sada, pa sada se to vidi. Evo ja sam, da vam sad, evo. I, ali čekajte. Samo moram da vam pokažem. Baš kad sam dolazio u vašu emisiju, pa evo ovako. U politici Marinika Tepić najavila koaliciju sa novom DSS, Dverima i Zavetnicima. Pazite, Marinika Tepić skroz desno, kaže, Srbi su skroz levo, izvinjam se, Srbi su genocidan narod, uvešćemo sankcije NATO i tako dalje, ali ćemo da idemo zbog vlasti, zbog fotelje i sa ovima desno. Pogledajte Miloša Jovanovića, kaže, ne volim Đilasa, ali glas, glas. Šta hoću da kažem vama, vašim gledalcima? Šta mi je najvažnija poruka? Glas za bilo koga iz opozicije je glas za Dragana Đilasa. Dragan Đilas, kao najveći tajkun na tajkunima, osoba koja je zaradila 619 miliona evra tokom svog mandata gradonačelnika Beograda. Dakle, on je imao firme u svom vlasništvu dok je bio na vlasti i one su zaradile toliko para. Znate koliko je 619 miliona evra za 11 godina? Reći vam ja sada, to je 80 evra u minuti. Vi i ja imamo ovaj razgovor sat vremena, pa vi sada 60 minuta puta 80 evra, toliko on zaradi za ovo vreme gde mi imamo ovu našu emisiju. I da ne bude da lažem i da izmišljam, samo da vam pokažem još nešto, a onda ću da nastavim. Dakle, evo sam vam ovde lepo sve to i pripremio, samo da pronađem, izvinjam se, evo ga. Da ne bude da lažem, sve sam vam napravio u grafikonu. Prihodi Đilasove kompanije iz godine u godinu, ukupno 619 miliona evra, dakle čovjek zaradio, prizna i ponosan je na to. I sada finansira sve ljude iz opozicije, jer mi da znate imamo na računu budžeta 515 miliona milijardi dinara, to je 4,5 milijardi evra. Nikada više novca nemamo na računu. Kaže Lazar, vaš gradonačelnik, kaže pa taman da damo još nešto u Valjevu, daćemo naravno i za tu sportsku halu i za sve ostalo, ali zašto bi se on vratio u politiku? No da samo uzmete pare. I zato su ovo ključni izbori. Ovo što treba da urade građani Srbije, ja odluku koju treba, samo da završim jednu rečenicu, treba da donese, donesu. Hoće li da se vrate u prošlost, da nam zemlju opet vodi Dragan Đilas, tajkun na tajkunima, da se opet sav novac koji imamo slije u njegove džepove. Imate puno gledalca i ovde kod vas koji su mladi, koji se toga i ne sećaju. Dakle, nama je tada devizni kurs išao sa 83 na 120. Pa mi smo, ja sam i vi tada menjali dinare još u evre, da bi sačuvali vrednost dinara. Tada nam je inflacija bila dvocifrena. Sad, evo, danas 8,5%, videli ste, tada je bila njihova, sada je uvezena i sa tom pošasti smo se izborili na pravi način. Tako da ne zaboravimo to vreme, svaki glas za bilo koga iz opozicije ide direktno Draganu Đilasu, jer u danu posle izbora, 18. decembra, ako osete da mogu da formiraju vlast, svi će ponovo da se ujedine protiv Vučića i svi će želeti da sednu u tu jednu fotelju. E sad ja imam tu konkretno pitanje. Dobar deo kampanje, koliko ja vidim, koji su već počeli da vode, odnosi se upravo na to da oni korupciju svrstavaju na suprotnu stranu. Kažu da će oni je iskoreniti, da ćete vi pozavršavati u zatvorima, da će vas lustrirati, da nećete moći više ništa praktično dobavljati, ni jedan društveni posao. Kako to? Ja sam tu priču čuo sada i u parlamentu kad smo branili budžet. Ali recite, ja sam vas pitao malo pre, a koja je njihova druga politika? Oni će sve da uhapse, oni će sve da unište, dakle sve, od Beograda na vodi, preko svega ovoga što smo mi radili, oni će da vrate Srbiju 10 godina unazad, a primer korupcije, najveći primer, malo pre sam rekao, osoba koja je bila na vlasti, imala svoje firme u svom vlasništvu, istrpala u džep tih firmi 619 miliona evra i upravo Dragan Đilas. On ljudi polaze od sebe. Pa mi smo, i oni kažu sami, da se samo setim kako su rekli, da, kaže, povećavate plate i penzije, dajete ove jednokratne pomoći, kaže, hvali se Vučić time, pa to je novac od naroda.
Pa čekajte, jeste novac od naroda. A kako interesantno, 2000. do 2012. taj narod dinara nije dobio. Zatvarali ste fabrike. Pola miliona ljudi, pokazao sam vam cifre, ostalo bez posla. Samo Đilas i njegove firme zaradili i obogatile se. A sada, naravno, vam smeta kada mi vraćamo građanima, pa dajemo i jednokratnu pomoć mladima, pa smo u septembru dali sada jednokratnu pomoć svim majkama i deci do 16 godina. Prošle godine tri puta jednokratna pomoć svim mladima od 16 do 29 godina. Evo sada penzioneri dobijaju 20.000 dinara 30. novembra. 1. decembra da najavim takođe ono što je Vučić najavio, 10.000 dinara pomoć svim onima koji primaju novčanu socijalnu pomoć. Dakle, čekajte, taj novac koji je na računu ide u brzu saobraćajnicu u Valjevu, ide u završetak gasifikacije, ide u gasifikaciju recimo u Krušik, to sve plaćamo iz budžeta. Ide u druge autoputeve koji se grade po celoj teritoriji Srbije, ide u škole, ide u vrtiće, ide u bolnice, ići će na kraju krajeva i opštu bolnicu u Valjevu. To je ta razlika. Oni od tog svog mentaliteta, mentaliteta da nešto uzmu, da opljačkaju, ne mogu da pobegnu. I onda misle da su svi takvi. Nisu svi takvi. Novac iz budžeta Republike Srbije ide transparentno u one projekte koji doprinose kvalitetu života građana Srbije. To možete golim okom da vidite. I s druge strane, ide takođe u povećanje plata, penzija, minimalne zarade, što takođe po svojim čekovima, bankarskim računima građani Srbije mogu da vide. Pa dobro, ali takva je politika. Uvek se nađe način pa dobro, ali gledajte, da na jedan određeni način se vodi. Jer ja moram priznati, baš ovaj prljaviji deo politike je mnogo, ajde kažemo, neprijatan i ali manje, pogledajte, ga je bilo, ali, manje ga je bilo, sad je baš ja mislim da nikada nije bilo, ja se ne sećam da vam kažem, ja se ne sećam da je tako napadana porodica bilo koga do porodice Aleksandra Vučića. To se ne radi. I Vučić je jasno rekao, ja ću ponoviti to i pred vama, vašim gledalcima, dakle, mi to nećemo raditi. Mi hoćemo da stvaramo porodice. Mi hoćemo da ostvarujemo snove mladim ljudima koji su ovde u Srbiji ili koji treba da dođu u Srbiju, da znaju da je ovde sigurno, bezbedno, da ih niko ne ruši, niko ne hapsi, niko uništava. Mi hoćemo da oni svoju budućnost izgrade ovde. Zato se borimo. Dakle, mi se borimo za normalnu, slobodarsku Srbiju. Borimo se za Srbiju koja sama donosi svoje odluke. Nećemo da nam taj tajkun Đilas donosi odluke, nećemo da nam drugi tajkuni formiraju vladu, nećemo da nam strani ambasadori formiraju vladu, hoćemo da to budu građani Srbije koji će na izborima da glasaju kakvu Srbiju žele. Moje je samo da im pokažem, da im dokažem, da im ukažem na to da na predstojećim izborima glasaju između budućnosti, na ovaj način da gradimo i puteve i fabrike da otvaramo, da zapošljavamo ljude, povećavamo penzije, povećavamo plate, ili prošlosti, a to je Dragan Đilas i svi ovi njegovi posilni koje je poslagao kao kockice ili figure u šahu koji treba da predstavljaju navodno različitu opoziciju, različitu ideologiju, a u principu svi su isti. Zato su ti izbori presudni. Nama treba još 4 godine nakon toga stabilnosti, treba nam mir, treba da očuvamo ovo što smo stvorili i da još brže rastemo. Nakon toga, o tome Vučić je govorio, 2027. godine, dakle od 2012. pa do 2027. proći je 15 godina, toliko ćemo jačati, BDP 69 milijardi, bit će na 100, dakle i više. Bićemo toliko jaki da onda više niko ne može da nas vrati u prošlost. I zato se borimo. Borimo se za još 4 godine mira i stabilnosti, da ovakvom ekonomskom politikom, ovakvom politikom generalno, nastavimo da se izborimo i za naše Kosovo i Metohiju, a da se izborimo za slobodarsku, nezavisnu i rastuću, ekonomski rastuću i jaku Srbiju. E sad ja moram da tu postavim pitanje, pa polako da privodimo razgovor kraju. Ipak situacija u svetu nije ni malo dobra. Ja bih rekao čak da je katastrofalna. Vaš optimizam, kad se pogleda, ajde kažemo, u neko mirno vremenu ima svoju potku i neko opravdanje, pokazuju sve ove cifre koje ste vi sad ovde pokazali i verovatno je sve dostižno. Međutim, na svetskoj toj političkoj sceni svašta može da se desi za te 4 godine. Očigledno da ovo sa Rusijom i Ukrajinom će da traje, očigledno da će na Bliskom istoku da traje, ima još svetskih žarišta na Dalekom istoku, oko Tajvana i ostaloga, s Kinom, nesporazumi i ostalo. Očigledno da se nalazimo u jednom turbulentnom vremenu gde je vrlo teško, ja mislim da ni Nemačka ne može više svoju ekonomiju da drži
da više nije ona u dizginima same Nemačke koja je bila najuče, Nemačka je već više nego jaka, više nego jaka bila, evo sad, Boga mi, vidim da trpi velike udare. Kako mi sve to da izbegnemo, pogotovo što imamo u svojim nedrima i Republiku Srpsku i Kosovo i Metohiju, gde sutra može svašta da se dogodi. Pa drago mi je što ste to pomenuli sada, jer treba i građani Srbije i vaši gledalci da još jedan put razumeju sa kojim se sve izazovima suočavamo već godinama unazad. Ja sam malo pre govorio i o koroni, i o poplavama, i o fiskalnoj konsolidaciji. Aj to dođe, pa nekako prođe. I o energetskoj krizi. Ovo traje, ovo trpno stanje. Ništa tu nije prošlo, da vam kažem, posljedice korone se i dalje osjećaju. Ova inflacija je posljedica korone. Ogromni su izazovi u svetu. Ogromni su izazovi u svetu. Tektonske promene, kada vidite i nove članove BRICS-a, kada vidite konflikt u Ukrajini, malo pre ste ga pomenuli, konflikt u Izraelu. Jedna Nemačka ne da usporava, ona je već u recesiji. Dakle, već ima tri kvartala zaredom sa negativnim rastom BDP-a. Kao najjača ekonomija Evrope, to je ogromna opasnost za sve nas. Dakle, naše je da radimo i da se borimo. Pažljivo pratimo sve što se dešava. Ali zato sami, samostalno, donosimo odluke koje su u najboljem interesu Republike Srbije, kao što je recimo bilo i za sada, kako smo uspeli da se izborimo sa neuvođenjem sankcija Ruskoj Federaciji. Sporazumi slobodne trgovine, s druge strane, daju nam mogućnost da diversifikujemo tržište na koje možemo da plasiramo svoju robu. Mir i stabilnost u regionu za koju se zalažemo takođe daju nam mogućnost da budemo atraktivni. Nama i dalje strane direktne investicije obaraju rekorde. Za prvih 10 meseci 3,7 milijardi evra. Više ćemo imati do kraja godine nego prošle godine. Dakle, uprkos svim tim izazovima, upravo zahvaljujući odgovornoj ekonomskoj politici, ali prevashodno zahvaljujući jakom lideru. Jer Vučić je ponovio više puta u poslednjih par godina, nema predaje. Borimo se. Smejali su se i kada je tražio respiratore. Moram da vas podsjetim. Smejali su se kada je rekao bit će bolnica gotova za 6 meseci. Pa su se smejali i sada kada je rekao da ćemo se kroz akciju bolja cena izboriti sa inflacijom. Pa smo se borili sa inflacijom. A da ste bili u prodavnici? Bio sam jutros u prodavnici da vidim samo... Da vidim sa, pa zato što imamo sjajnu vest da nam je inflacija 8,5% sada u oktobru već. Dakle, mislili smo da će biti u decembru, sada u oktobru 8,5%. Dakle, uspeli smo da se izborimo i sa tom uvezenom inflacijom, dakle, nije naša krivica očigledno, ali smo kroz akciju bolja cena, kroz dalju kontrolu cene goriva, mi dalje kontrolišemo cenu dizela i cenu benzina, kroz to da imamo među najnižim i dalje i cene gasa i cene struje, i dalje imamo kontrolu cena osnovnih životnih namirnica kao što je recimo hleb. Dakle, sve su te stvari, kroz naravno povećanje plata i penzija, jednokratne pomoći da ljudi imaju novca, smo uspeli da se izborimo i sa tim. Ogroman izazov. Pa imate druge zemlje koje dalje tonu. Imate druge zemlje koje ne mogu sa time da se izbore. Naša ekonomija raste, malo pre sam rekao. Dakle, mi ćemo imati rast 2,5%. Nemačka minus. Još 5-6 zemalja Evropske unije minus. Dakle, ništa nije slučajno. Ekonomija je egzaktna nauka. Dakle, morate da donosite odluke, ali te odluke moraju da budu precizne i hrabre. I za to mora da imate lidera. I za to je veoma važno. I to je odluka na kraju krajeva građana Srbije. Hoće li da nastave da imaju lidera, pa da imate jedinstvo predsjednika države, vlade i lokalnih samouprava, jer samo tako možemo neke odluke da donosimo i neke projekte da sprovodimo, ili ne. Jer ako bude jedno predsjednik, drugo vlada, pa samo ima da šalju međusobno neke poruke, pisma, papire i tako dalje, a treće lokalna samouprava. Pa od tog posla nema ništa. Dakle, mene vaš gradonačelnik Lazar kada pozove, dakle, kada kaže treba novac za ovo, evo treba nam za ovo, treba nam sada za gasifikaciju, za neke vrtiće mu je trebalo. Pa sad su me pitali sve još nešto. Jesu gotovi još malo? Jesu gotovi. Pa dobro, ali gledajte, da bi on imao novac za to, država mora nešto drugo da pokrije, kao što su recimo rekonstrukcija puteva, brze saobraćajnice, kao što znate, kao što recimo gasifikacija, kao što je rekonstrukcija opšte bolnice i tako dalje. Pa zamislite sada da imate u Valjevu jednu struju, a da je u Republici druga. Niti govore, niti imaju komunikaciju. Od toga za Valjevo, Valjevo od toga nema ništa. Zato i to potenciramo, dakle, da kada glasaju građani Srbije, imaju dve stvari u vidu. Jedno je, hoćemo li ljudi nastavimo da se bavimo, da gledamo ove grafikone i da nam iz godine u godinu i plate i penzije rastu, da dalje investiramo u našu Srbiju, ili ćemo se vratiti u prošlost. I hoćemo li ili ne, da i dalje imamo to jedinstvo, mogu slobodno pred vama da nazovem komande ako hoćete.
Dakle, da svi jedinstveno od lokalne samouprave, nivoa Republike, nivoa predsjednika, radimo za dobrobit i u interesu građana Srbije. Dakle, to su veoma važne odluke. A vi to i bolje znate od mene, tanka je linija. Još jedan put. Dan posle, 18. decembra, vidjeli da mogu da se ujedine, odnosno vidjeli da mogu da dođu na vlast, oni će se svi ujediniti i za svih će biti i jeste već Dragan Đilas. I to je moja poruka za vas. Dakle, veoma pametno, oprezno moramo da pristupimo ovim izborima, zato se mi toliko i borimo, idemo sa pozitivnom kampanjom, dakle, ne rušimo porodice, ne vređamo nikoga, ja govorim o ciframa, rezultatima, šta su oni uradili, fair, šta smo mi uradili i šta ćemo da uradimo. Bez uvreda, bez bilo čega, pozitivna kampanja usmerena na bolju budućnost naše zemlje, jer Srbija ne sme da stane. Naša poruka kampanje je da Srbija ne sme da stane. Ne sme da stane još bar tih 4 godine da bismo potpuno obrisali kao gumicom onaj bankrot do 2012. godine, kako bismo završili i pruge, mrežu autoputeva, kako bi nam plate bile 1400 evra. Znate šta znači da Srbija ima prosečnu zaradu 1400 evra, krenula je sa 300 evra. Dakle, to potpuno menja perspektivu jedne zemlje. Nema posle više povratka. Zato se borimo. Nema posle vraćanja u prošlost. Nema niko da nas vrati, jer smo ohoho, otišli već napred. Zato se borimo. Zato su ovi izbori za nas važni. Zato sam ja i večeras kod vas, zato i razgovaram s građanima Valjeva, građanima cele Srbije. Hoću da znaju šta smo uradili, ali takođe i čvrsta obećanja. 1400 evra prosječna plata u Srbiji do 2027. 650 evra prosečna penzija, 650 evra minimalna zarada, ogromna promjena u odnosu kako je bilo pre 10 godina i nikada veći, naravno, broj radnih mesta i fabrika. To je moje obećanje, naše obećanje, a vidjelo se u proteklih 10 godina svako obećanje koje smo dali, mi smo ispunili. Time smo, nadam se, napravili tu dozu poverenja prema građanima Srbije da ćemo to uspeti u narednom periodu. Pa dobro, izbori su blizu, nisu daleko. Idete na proveru. Svaki dan hoćemo da iskoristimo, da predstavimo građanima ono što smo uradili i ono što ćemo da uradimo. Hoćemo da pričamo o rezultatima, hoćemo da pričamo o planovima, borimo se za našu decu. Ništa nama ne vrede i ovi autoputevi, brze saobraćajnice ako nemamo više dece, a više dece ćemo imati samo ako imamo i mir i stabilnost, i ako imamo bolje ekonomske pokazatelje, ako perspektiva jedne zemlje kroz plate, penzije, škole, fabrike bude bolje. A to je naša politika. Pošto znam da gasi od reči, ja kad prođem svi ovi izbori, ma kako bili, ja bih voleo ovde da dođemo, pa tek onda da... Ja dolazim kad sam pozvan. Način, vi kada je pozovete, pa, ja ću dobro, doći. Nije, tako sam vas pitan. Ne treba biti uvek napada, nekad kad dođete u Valjevo, svratite. To može hvala, da vama, hvala vama na pozivu i veliki pozdrav i svim građanima Valjeva, okoline, svim onima koji vas gledaju. Dakle, Valjevo je za mene simbol promjene u Srbiji s novim fabrikama, novim saobraćajnicama, rešenjem ekologije kada je gasifikacija u pitanju, što je veoma važno. Da li smo uradili sve što smo mogli? Sigurno nismo. Da li smo negde pogrešili? Sigurno jesmo, ljudski je grešiti. Ali se borimo i ne predajemo da i Valjevo i Srbija budu još jači u godinama koje dolaze. Eto, poštovani gledalci, čuli ste Sinišu Malog. Ja ne treba više ništa da dodajem i oduzimam. Moj posao je da vas nekako dovedem, rekao bih, zdravog uma sve do izbora, pa odluka je posle na vama. Hvala pažnju.